da imam toplinu prijatelja. Jer mislim da ljudi čine prostor. Prostor ne čini ni avioni, ni kamioni, ni milioni. Jednostavno, ljudi čine prostor i osjećam se lepo među svojim prijateljima gde god da su oni. A ima ih puno. Uh-huh. E, da se opet vratimo televizije. Čuli smo već da neki zbog obaveza snimanja novogodišnjih programa i drugih obaveza u ovo doba godine nije gledala Mog rođaka sa sela. Morat ću pogledati sad. Ali moje pitanje je gledati kad neki ima vremena, šta voli da gleda? Znate šta, ja obično nemam vremena u zadnje vreme. Sad ću vam reći zbog čega. Glupo možda zvuči. Ja sam snimala novi singlu. Uh-huh. Pod nazivom Opa Bato i Ožiljak i postoji pesma koja je zaživela i baš je doživela promociju koja je pod nazivom Kuća i veoma je omiljena u dijaspori. Uh-huh. Obično se zadržavam na nekim reportažama. Recimo kada volim da gledam reportaže Mire Adanje Polak, beogradski program je uvek tu, jutarnji program, recimo ja pijem jutarnju kafu i prvo što uključim to je taj prvi kanal RTL. Nisam očekivala da neki gledaju. Tako da, eto, to uglavnom gledam, ali kažem, serije ne stižem, ali Rođaka sa sela sad moram pogledati i da će me mama ubiti kad dođem kući. A ja mislim da mi u ovom trenutku moramo pogledati, kako reče Sneki, Opa Bato. To je premijerno. Da, ja sam uradila spot i naravno uz vaš iskreni poziv, ja imam tu čast i zadovoljstvo da baš premijera bude u vašoj emisiji. Hvala vam puno. Opa Bato. Kada prođem kažu Luska, Luska, neko šećer, neko zlato, a ja čujem samo za mnom. Opa Bato! Kada prođem kažu Luska, Luska, neko šećer, neko zlato, a ja čujem samo za mnom. Opa Bato! Ja i ti sam, ti sam i ti nadam, ko je taj bata, ma ko je taj bata, ja